Poštovani ljubitelji astrologije, dobrodošli na moj astrološki kanal. Sada ćemo propratiti astrološke planetarne tranzite, aspekte neba pomoću ovog alata. Venera je u sekstilu sa Neptunom. Venera počinje na 15. stepenu jarca. Neptun počinje na 21. stepenu jarca. Što je automatski u sekstilu? 6 stepeni razlike. 6 stepeni vezano za devicu. Koliko god je Neptun idealista, nepromišljen, romantičan, maštovit, toliko je ta razlika koja ih deli u tom trenutku racionalna. Neće se totalno prepustiti snovima i idealima. Od 14. februara do 5. do 5. marta bit će do 2022. Onda Mars u sekstilu sa Neptunom. Veoma zanimljiv aspekt. Čujte. Sve vreme je pojačan njuh, onaj žandarski, koji osjeća opasnosti. Mars je na 2,15 stepeni jarca, a Neptun na 21. kao što rekao smo. I ovdje je stepeni razlike između dve ove planete 6. 6 stepeni ponovo device. Znači, bit će od 15. februara do 4. marta, dan preće proći nego Venera sa Neptunom. Onda imamo Neptun u sekstilu sa severnim čvorom. Neptun počinje na 22. stepenu Riba. Bez drugi stepen je jedan od kritičnijih stepena kada može da gubi kontrolu pod nekim supstancama, opijatima, gdje treba povesti računa vezano i za neke prilike koje nisu baš pogodne kada se nalazi pogotovo u vazdušnom, vodenom znaku, a na 22. stepenu je stepenu jarca. Treba povesti računa da vas ne povuče neki konflikt, neka situacija i da izreagujete ishitreno. Severni čvor je, da će biti na 26. stepenu bika, na Algolu, zločudnoj zvezdi. Od 18. februara 2022. do 21. pardon, do 11. aprila 2022. Konjukcija Marsa sa Plutonom. Mars počinje na 19. stepenu jarca, u tom trenutku kad bude pravio konjukciju, sad je trenutno Merkur u konjukciji sa Plutonom egzaktni. Pluton će tad biti na 27. stepenu jarca, koji je malo podložen ludilu. Iskontrolišite se, pogotovo
pod alkoholom i tim opijatima. Ako je Mars na 19. stepenu Jarca, koji je iz sazveđa Akvile, Orla, gde je malo učeka tim ratnim temama i situaciji koje se već provlači određenim zemljama, znate već o čemu se radi. Pluton će biti na 21. stepenu, između 19. i 27. je opet 8 stepeni škorpijskih, što može da dođe ponovo do nekih tema koje baš su vezane za rat, sprečiti šta, kako. Škorpija može biti umešana. 19. stepen Jarca je vezan za vagu. 27. stepen Jarca se nalazi, već je to stepen blizanca. Znači, Pluton koji dolazi, može biti uključena i Amerika, može biti vezana za ovu situaciju što je u Rusiji, tako da sigurno će biti pokušavanja prevazilaženja problema. Onda ide konjukcija Venere sa Plutonom. Venera će biti također na 19. stepenu Jarca, a Pluto na 27. kao što je ovdje Mars, to kako se budu pomerale planete, Pluto na 27. da se ne ponavljam, bit će od 21. znači februara do 13. marta, a Mars će biti do 15. znači preklapaju se situacije. Sunčeva konjukcija Jupitera, Sunce će počinje na 4 stepena Jarce, Jupiter na 12 stepeni Jarce, opet 8 stepeni. Sunce je također lepa energija. Sunce na u ribama, Jupiter na 12 svom suvlada ribe, na opet 12. stepenu ribe, što bi trebalo da ukaže na dobar, da ukaže na dobar ishod mnogih situacija. Biće od 23. februara do 22. do 16. marta 2022. Onda dolazi stelium, kada su planete, više planeta u bliske na stepenima, to dolazi do, to se zove stelium, vodeni stelium će biti između Sunca, Merkura, Jupitera i Neptuna od 16. Od 16. marta do 22. marta. Od 16. do 22. marta. Sunce će biti na 25 stepeni riba, Merkur na 9 stepeni riba, Jupiter na 17, a Neptun na 22. Znači, Sunce i Neptun bit će u konjukciji, pa će Jupiter također praviti aspekt sa Neptunom i širi orbis sa Suncem, a Merkur će praviti širi orbis sa Jupiterom. Tako da može se uzeti u obzir, iako malo ima odstupanje u stepenima. Jupiter konjukcija Neptun. Jupiter počinje na 14. stepenu riba. Neptun će biti na 22. stepenu riba. Od 2. marta do 2. lipnja, 2. aprila.
i tako dalje i tako dalje, da sada sve ne pričam. To su budućnosti, položaj planeta. Hajde da uzmemo da to bude sada. Stisnite kvadrat između Merkura, Marsa i Saturna. To će opet biti kasnije. Ići ćemo redom. To je to. Dosta stvari, dosta ima dobrih aspekata. I vidjet ćemo nadalje kako stvari teku. Ovo je samo početak. Svako dobro, dragi moji, hvala pažnje.